Približava se vreme polaganja prijemnih ispita za upis na fakultete. Ove godine će ga polagati učenici koji su mahom rođeni 2005. godine. Stoga sam odlučio da u narednih nekoliko klipova pokažem kako je izgledao prijemni ispit za upis na matematički fakultet. Konkretno u ovom prvom klipu, u nizu klipova, uradit ću prva četiri zadatka sa tog prijemnog ispita. I krenimo redom, treba rešiti nejednačinu x na kvadrat minus 1 kroz 2x minus 1 veće ili jednako od 1. Naravno, ovakve nejednačine se rešavaju tako što sa desne strane ostavimo 0. Zapravo, jedinicu ćemo prebaciti na levu stranu, te dobijemo x na kvadrat minus 1 kroz 2x minus 1, pa minus 1 veće ili jednako od 0. Svešćemo sada levu stranu na zajednički imenilac, koji je naravno 2x minus 1, a u brojiocu dobijamo x na kvadrat minus 1 i minus, dakle, ovu jedinicu smo proširili sa 2x minus 1, pa će u zagradi biti 2x minus 1. Obratite pažnju na znak minus ispred zagrade, jer će on menjati znak u zagradi samoj. Dakle, dobijamo x na kvadrat minus 1 minus 2x plus 1 i sve ovo kroz 2x minus 1. Ovaj razlomak mora biti veći ili jednak od 0. Na kraju, kada saberemo šta se može sabrati u brojiocu, dobijemo x na kvadrat minus 2x kroz 2x minus 1 veće ili jednako od 0. I sada možemo da crtamo dve brojne prave. Na prvoj ćemo predstaviti znak brojioca, dakle x na kvadrat minus 2x, a na drugoj znak imenioca 2x minus 1. Naravno, x na kvadrat minus 2x je parabola koja mora biti konveksna zbog toga što je vodeći koeficijent naravno pozitivan, pa ako nacrtam parabolu ovako da bi se razlikovalo, nek to bude plavom bojom, njene nule će biti naravno u 0 i 2, dok je imenilac linearna funkcija i ona je jednak nuli, imenilac jednak nuli kada je x jedna polovina. I sada ostaje samo da upišemo znake, naravno, ako samo da poučim i ove vertikalne prave, treba će nam. Dakle, brojilac je pozitivan kada je x manje od 0 i kada je x veće od 2, negativan je između 0 i 2, dok je imenilac pozitivan ukoliko je x veće od jedne polovine, a ukoliko je x manje od jedne polovine, imenilac je negativan. Obratit ćemo pažnju da razlomak je veći ili jednak nuli, dakle može biti jednak nula, što znači da brojilac može uzeti vrednost, odnosno x može uzeti vrednosti 0 i 2, tad će brojilac biti 0, pa i sam razlomak će biti 0, dok imenilac nikako ne sme biti 0 ni u kom slučaju, dakle x neće uzeti, ne sme uzeti vrednost 1 polovina. Kada podelimo pozitivan i negativan broj, dobit ćemo negativan. Kada podelimo dva negativna broja, dobit ćemo pozitivan. Kada podelimo negativan i pozitivan, rezultat je negativan broj i količnik dva pozitivna broja je naravno pozitivan broj, što znači da je rešenje ove nejednačine zapravo interval od 0 do 1 polovine. 0 se uključuje, rekli smo, brojilac može biti 0, imenilac ne sme biti 0, stoga ne uključujemo 1 polovinu. I naravno unija od 2 do plus beskonačno, gde dvojku uključujemo u ovaj interval. Rešili smo prvi zadatak, uvodni zadatak koji je baš onakav kakav treba da bude, ne toliko težak. Dakle, tačan odgovor je odgovor pod E. Prelazimo na zadatak broj 2. I drugi zadatak je onako lagan, ako smem tako da kažem, treba rešiti jednačinu sa apsolutnom vrednošću. U tom smislu, opet ću nacrtati brojnu pravu i na toj brojnoj pravoj označit ću znak
izraza koji se nalazi pod apsolutnom zagradom, ovde je to minus x. Dakle, minus x je jednak nuli, naravno kad x je jednako nula. Minus x je pozitivno kad je x manje od nula, a negativno kad je x veće od nula. Šta sad ovo znači? Pa ovo znači da ukoliko je x manje od nula, tada ćemo se apsolutne zagrade osloboditi sa predznakom plus. Kada se apsolutne zagrade, dakle ove oslobodimo sa predznakom plus, plus i ovaj minus unutar zagrade daće minus. Dakle, minus x sa desne strane takođe minus x. Naravno, ovo je uvek tačno jer je ova jednakost ekvivalentna jednakosti 0 jednako 0, što znači da je rešenje svako x koji je manje od 0. Odnosno, x pripada od minus beskonačno do 0. Naravno, lako se proverava da i 0 pripada ovom intervalu jer apsolutno od 0 jednako je 0. U slučaju kada je x pozitivno, izraz pod zagradom je negativan, što znači da ćemo se apsolutne zagrade osloboditi sa predznakom minus. Minus i ovaj minus u zagradi daje plus. Dakle, ovde imamo da je x jednako minus x. Ali ovo zapravo znači da je x jednako nula. E sad, kako smo nulu već uključili u rešenje prvog intervala, ovde ga nećemo uključiti, prosto reći ćemo da nula ne pripada ovom skupu, te je konačno rešenje drugog zadatka svako x koje pripada od minus beskonačno do nula, uključujući nulu, što znači da je rešenje pod d tačno u ovom drugom zadatku. Idemo odmah dalje na zadatak broj 3. Treći zadatak donosi nam malo računa sa kompleksnim brojevima, ali nije toliko kompleksan zadatak. Traži nam se zbir realnog i imaginarnog dela kompleksnog broja, minus 6, minus 2i, kroz 1 minus i pa na treći. Da bi rešili ovaj zadatak, naravno, morat ćemo da se oslobodimo imaginarne jedinice u imeniocu, a da bi to uradili, ja ću najpre izračunati koliko je to 1 minus i pa na treći. Ovo možemo da napišemo kao 1 minus i na kvadrat, pa još puta 1 minus i. Ili na kraju krajeva, ako znamo formulu za kub binoma, možemo i pomoću te formule odrediti vrednost ovog stepena. 1 minus i pa na kvadrat, kvadrat binoma, dakle prvi na kvadrat, minus dvostruki prvi puta drugi, i plus drugi na kvadrat, i naravno sve ovo množi još 1 minus i. Znamo da je i na kvadrat jednako minus 1, što znači da je vrednost ovog izraza u prvoj zagradi zapravo 1 minus 1 je 0 i ostaje nam samo minus 2i. Minus 2i što množi 1 minus i. A ovo je naravno jednako minus 2i, pa plus 2i na kvadrat. A kako je i na kvadrat, opet ponavljam, minus 1, dobit ćemo minus 2i minus 2, ili napisat ću minus 2 minus 2i. I sada ćemo ovu vrednost zameniti u imeniocu našeg razlomka, te dobijamo da je ovaj kompleksan broj zapravo jednak minus 6 minus 2i, što množi minus 2 minus 2i. Radi lakšeg računa, skratit ćemo razlomak sa 2. Zapravo možemo ga skratimo sa minus 2. Nije neophodno, ali jednostavnije ćemo doći do rešenja. Dakle, minus 6 kroz minus 2 to je 3, minus 2i kroz minus 2 to je samo plus i, i u imeniocu imamo 1 plus i. Da bi se oslobodili sada imaginarne jedinice iz imenioca, mi ćemo proširiti razlomak sa 1 minus i. Zapravo, pomnožit ćemo i brojilac i imenilac sa 1 minus i, i tada u brojilcu, kada pomnožimo svaki sa svakim, dobijamo 3 minus 3i, pa zatim plus i i minus i na kvadrat. A u imeniocu, naravno, razlika kvadrata bit će 1 minus i na kvadrat. I ostaje nam da sad samo sredimo ovaj brojilac. I na kvadrat je minus 1 i sa još ovim minusom bit će plus 1, dakle 3 plus 1 to je 4. Minus 3i plus i je minus 2i.
u imeniocu 1 minus i na kvadrat ili 1 minus minus 1 što je 2, te konačno dobijamo da je vrednost ovog razlomka 2 minus i. Napisat ću da je kompleksan broj jednak 2 minus i, realan deo ovog kompleksnog broja je 2, imaginaran deo kompleksnog broja c, to je koeficijent uz i, je minus 1. Zbir imaginarnog i realnog broja, odnosno realnog i imaginarnog dela ovog kompleksnog broja, je 2 plus minus 1, što je naravno 1. Došli smo do rešenja, dakle tačan odgovor je odgovor pod D u zadatku broj 3. I idemo na posljednji zadatak iz ovog, za ovaj klip. U pitanju je četvrti zadatak, potrebno je izračunati koliko je to logaritam 10 za osnovu 0,01. Naravno da ćemo osnovu 0,01 napisati kao jednu stotinu, odnosno 10 na minus drugi. Znamo da jedna od osobina logaritama dozvoljava da ovaj eksponent osnova logaritma izvučemo ispred logaritma, ali kao imenilac. Dakle, imat ćemo 1 kroz minus 2 logaritam 10 za osnovu 10. Naravno, logaritam 10 za osnovu 10 je 1, te nam ostaje samo minus 1 polovina, što znači da je tačan odgovor u četvrtom zadatku odgovor pod E. Ova četiri zadatka su, po mom shvatanju, bila laka i bilo je za očekivati da najveći broj kandidata za upis na matematički fakultet uradi tačno ova četiri zadatka. Da li je to tako i bilo? Ne znam, nemam statistiku. U narednom klipu rešavamo naredna četiri zadatka. Toliko za sada. Pozdrav!